ti se tim se pahom. Ono što je taj čovjek uradio je mnogo veći zločin od svega ovog što se dešava. To što se par besprizornih monaha tuče, šta da im čovjek radi sa tuku? Dakle, sad opet, videlo se na televiziji, pa je narod zaprepašćen. Da se nije videlo na televiziji, niko ništa ne bi rekao. Dakle, šta, treba snimiti Pahomija kako seksualno zlostavlja dečake, pa onda da se reaguje. Visoko preosvešteni od mitropolit naš na ovom i za site.